prvi put sam dobio naređenje da se snađem preko svojih prijatelja da pronađem neki kamion da obavim jedan zadatak koji je vrlo važan i u interesu je za državu. Primetio sam da je desna polovina vrata provaljena, da kroz taj procep vire dve ljudske noge i jedna ruka. Znate kako, nisam ja nikad imao prekid filma, ali preko dana sve normalno. Dok spavam, znači, ja ne mogu da spavam, a koristim i lekove. Znači, još dan danas imam noćne more. I kad ustanem ujutru, ja sam sav umoran. Znači, kao da nisam spavao cijelu noć. Znači, samo se to dešava.